A sa nama je novinar, filmski kritičar Igor Stanojević, između ostalog selektor Beladoksa, kao i član Fipresija. Zajedno smo komentarisali Zlatni globus, a sada ćemo i dodjelu Oscara. Igore, želimo vam dobro jutro. Dobro jutro. Kako vam se dopala ovogodišnja dodjela Oscara? Pa, ove godine je Steven Soderbergh bio neko ko je sastavljao koncept ove proslave i on je tu sada kao nešto pokušavao da učini to na neki način interesantnijim. On je rekao da će to biti kao neki film, da će imati neku dramaturgiju filmsku. Međutim, ja iskreno nisam baš puno video šta je on tu hteo da ovi kaže, ali jeste bilo nekako prijatno i ležerno, mislim, tokom korone smo, kao što si već rekla, gledali Zlatne globuse i tako dalje. To je uvek nekako bilo više nekako mračno, turobno. Gledajući ovu proslavu sinoć, pretežno skoro da se nisu ni videle maske, ja nisam siguran tačno kakvi su im bili protokoli za bezbednost, ali delovalo je nešto donekle nalik kao nekom normalnom životu. On je tu napravio još neku interesantnost što je pretumbao kategorije na neki jako neobičan način, gde najbolji film nije bila poslednja nagrada, nego je posle najboljeg filma bilo još nekoliko nagrada, što je svakako nešto što ja makar mislim da ja ono za svoga života makar nisam video, možda je nekada ranije bilo tako, ali ja se svakako ne sećam. On je, mislim, imao nameru da tu napravi neku vrstu dramaturgije, očekujući da će poslednja nagrada za najboljeg glumca ići Chadwicku Bosemanu za film Ma Rainey's Black Bottom, koji je nakon duže bolesti umro prethodne godine. Međutim, i tu su ga zeznuli i dali Oscara ne samo nekome ko nije Chadwick Boseman, gde njegova udovica nije imala priliku da pruži srceparajući govor, nego je čak Oscara dobio, kao što si rekla, Anthony Hopkins, koji nije bio čak ni prisutan, ni uživo, ni putem videolinka, ni u jednoj od ovih prostorija širom sveta gde je ovaj prenos bio sniman. Tako da svakako, eto, jedan interesantan eksperiment u ovoj godini koja je po svemu, mislim, neobična. Ali mislim iskreno da se ovakav format neće zadržati. Mislim da ćemo se prvom sledećom prilikom već vratiti na one gala dodele. Igore, dobro jutro i od mene. Da li te je neka nagrada iznenadila i ko je po tebi najveći gubitnik, a ko dobitnik? Pa mislim, bilo je sad tu nekih iznenađujućih nagrada. Eto, recimo, Anthony Hopkins je do pre nekih, recimo, mesec, dva je Chadwick Boseman se smatrao za najsigurnijeg Oscara, a eto, ispostavlja se da na kraju nije bio uopšte siguran i da ga čak na kraju nije ni dobio. Postojale su neke dileme oko toga ko će dobiti nagradu za najbolju glumicu. Tu je dobila Frances McDormand, ja taj film još uvek nisam pogledao, zato što sam čekao priliku da ga pogledam na velikom platnu. Svakako, mislim da ove godine nije bilo puno nekih režisera na koje obično računamo za Oscare i na koje obično računamo da će biti u kombinaciji za neke nagrade, tako da su priliku iskoristili neki manje poznati režiseri kao što je Chloe Zhao, kao što je Shaka King, i nekako je da li sada slučajno ili namerno se ispostavilo da su ti filmovi i ti režiseri koji su, da kažemo, ispunili na neki način tu prazninu, su bili filmovi koje su napravile, da kažemo, etničke manjine, da li se radi o Azijatima, Korejcima, Crncima i tako dalje. I tu je bilo nekih interesantnih filmova. Meni se, recimo, dopao film Judas and the Black Messiah, mada moram da priznam da generalno
ovogodišnji izbor nije bio toliko jak kao ovi neki prethodni godine, ali svako bilo interesantnih filmova koje je vredilo pogledati. Ja recimo svake godine naročito pratim takmičenje za najbolji strani film, najbolji dokumentarni film, najbolji animirani film i najbolje kratki filmove. Često tu budu neki od zaista najboljih filmova koji onako podižu nivo cele ceremonije. I na primjer ove godine u takmičenju za kratki animirani je bilo 2-3 zaista izuzetno interesantna filma koji su baš neobični bili, totalno onako neke specifične vizije koje nisu ni malo komercijalne i prijemčive za neke široke narodne mase, ali na kraju su dobitnici zapravo bili onako neki osrednji filmovi, po mojoj ličnoj proceni. Na primjer, najbolji kratki film je bio tu Distant Strangers, ovaj najbolji kratki igrani, koji je imao tu temu preživljavanja istog dana u krug na kraju kojeg policajac ubije crnca, što je priča koju smo recimo već imali u jednoj epizodi Twilight Zone i koju smo imali u filmu iz 2019. See You Yesterday, koji je producirao Spike Lee. Tako da, znači, Oscar je dobio jedan kratki film koji nije imao ništa osim tog koncepta, koji smo već ove godine prethodne u ovi dva navrata gledali. Tako da, eto, prosto čini mi se da je ovo bila jedna i u tom smislu neobična godina gde su se neke stvari izdigle koje možda prethodnih godina ne bi, koje su, mislim, u ovom slučaju koji Chloe Zhao nešto što je vredelo toga da se izdigne, a na primjer u slučaju nekih filma kao što je tu Distant Strangers nešto što nije vredelo da se izdigne. Bilo je tu nekih filmova kojima se nisu pružale ogromne šanse, ali za koje sam se ja nadao da mogu da ipak iznenade. To su pre svega filmovi Kolektiv, ovi rumunski dokumentarac koji je zaista jedan fenomenalan film koji je bio prikazan na prethodnom Beldoksu. Navio sam između ostalog recimo u ponudi za najbolju pesmu koja je bila prilično slaba, je u takmičenju bila pesma iz filma Eurovision, koja je bila zaista interesantna i zaista je igrala veliku emotivnu ulogu u onome što je bilo dobro u tom filmu, koji isto opet nije bio naročit film, ali je ta pesma bila zaista nešto što je bilo neko emotivno sidro na kraju tog filma, za razliku od svih drugih nominovanih pesama koje su išle samo preko one odjevne špice i koje u suštini nisu ni na koji način nešto naročito bile povezane sa tim filmom. Igore, imali smo spremno još puno pitanja za tebe, ali potrošili smo vrijeme. Pri kraju smo jutarnje goste, da ti se zahvalimo, pa te zovemo neke naredne prilike. Čujemo se u oči Beldoksa koji je zakazan za septembar.